prijatno. Hvala. Evo, ja u Srbiji jedem ovo pitu, ovu ovaj pitu, znači ovaj štrudla sa jabukama, a džema ima kon milimetarski, ono, ko, znaš ono, samo što... Ko da ga nema. Ko da ga nema. Evo ova pašteta, to... Isto, ono, ko da nema. Vidi ko, baš je mala, jadna, ono, slika kao sa planine, kao... A ja na planinu nisam bio, vrate, ono, 100 dana. I ovaj leba, evo, za 2 dana da imam, i eto. I dodem u bioskop, preko 24 sata novine, i eto. To mi je... To je kao sudbina. Ne valja ništa, brate. Razočarao sam se. I nemaš nikakvu budućnost u Srbiji. Nema. Baš mi je žao. Baš smo se razočarali. Da. Kako to čudno je. A baš sam, nisam imao nameru da dođem ovdje, nego samo slučajno sam da išao. I u eto. Prolazu. U prolazu. I da. Baš sam se osjetio ono, sad bez veze. Ono. Da, kako malo glupo, stvarno. To kaže, 50 dinara, sad je 80. A kao, celo leto je kao bilo na akciji. Čekaj, još nije leto prošlo. Još pa nije, kalendarski. Još je leto. Znači, da. Nešto tu... Smrdim. Neka velika sila. Da.